A evo kako u tom danasu, pre svega ovoga, pre ilustrovane politike, pre ove karikature crtaju mene, na primjer. Pogledajte, ja sam nacrtan kao pas koji viče a, va, va. Jeste, stvarno smešno. Čekajte, čekajte, je li ovo demokratija? Pa jeste smešno kad Vučićević priča bilo šta o medijima. A još je smešnije što je i Sarapa zaboravio čemu treba da se smeje, a čemu ne treba da se smeje. A to je kad promeniš stranu, pogreši čovek. Dok se oni ne dogovore da li je ovo smešno ili nije, ajmo mi ono naše što znamo da jeste.